Minut za svetu Božju reč, Isaija, 60. poglavlje, Evanđelje Staroga Zaveta od 1. do 3. stiha. Ustani, svetli se, jer dođe svetlost tvoja i slava Božja obasja te. Gle, tama će pokriti zemlju i mrak narode, a tebe će Bog obasjati, slava njegova pokazat će se nad tobom. Neznabošci dolaze k svetlosti tvojoj i carevi k svetlosti koja te obasjala. Ustani, svetli se, kaže tekst, jer dođe svetlost tvoja i obasja te slava Božja. Hristos kaže tako da se svetli vaše videlo i ljudi vide vaša dobra dela i slave Oca vašega koji je na nebesima. I zaista ta svetlost, Hristos kaže ja sam svetlost sveta. Ustani, svetli se, ta svetlost ne dolazi od nas, nego dolazi od Hrista, cara neba, od stvoritelja, svega vidljivoga i nevidljivoga. I svak onaj ko ljubi Boga, ko ljubi Hrista, on će se svetliti i on će, kako kaže knjiga proroka Danila, a razumni će se svetliti kao svod nebeski koji noge privedoše k pravdi vazda i doveka. I zato kaže, ustani, svetli se ti koji spavaš, i mnogo neznabožaca će doći k svetlosti Božjoj koja te je obasjala, i svako ko prihvati Hrista, on će svakako svetliti Hristovu ljubav, Božji plan spasenja, milost Hristovu, silu Božju, istinu Božju, reči Božje, tako da će to biti na veliki blagoslov onima koji žive u njegovoj blizini. Neka vas Bog blagoslovi da se svetli Hristova svetlost u vašim životima. Lep pozdrav!